obzirom da su građani imali prilike da prate ceo tok sednice, mogu pohvalno da se izrazim, što se tiče rada, bili smo prilično konstruktivni, s obzirom da smo imali 14 tačaka dnevnog reda, sednica je protekla u jednom dobrom, po meni dobrom duhu, da samo tako treba da nastavimo, ali ono što je obeležilo ovu sednicu je usvajanje poslovnika, krovnog dokumenta po kome radi ovaj lokalni parlament i koji će nam u buduće pomoći i biti nam osnovni alat za dobro vođenje Skupštine. Takođe bi se osvrnula i na odluku o pokretanju postupke izrade plana gasifikacije za teritoriju grada Pirota, gde su svi odbornici i vladajuće većine, a i opozicioni glasali konsenzusom za ovu odluku, što je dobar znak jer smo na dobrom putu da izvršimo gasifikaciju na teritoriji celog grada, kako primarno, tako i sekundarno. Što se tiče ovih obeleže koje će se postaviti, spomen ploča na zgradi Sokolane i idejno rešenje za spomen obeleže kapetanu Vladanu Jovanoviću, takođe su odbornici glasali konsenzusom, što je takođe jedan korak napred u daljoj saradnji i verujem da će u narednom periodu sednice sa takođe bitnim temama, konstruktivnim temama biti ovako i završene kao što je ova današnja završena.